mi smo društveno odgovorna kompanija, tu radimo u Tuzli, ostvarujemo, kako ja i rekao, profit, zaradu, i normalno je da jedan dio toga i ostavimo ovdje. Ponosni smo što smo sponzori kluba i nadam se da ćemo u narednom periodu tu još malo i unaprijediti, da ćemo tu odići na višu razinu. Mislim da prostora ima, pratit ćemo sve neke, znači evo i sponzorski ugovori tu, i ako bude neki pojedinačni neki aktivnosti u toku godine oko kluba, tu smo stojimo na raspolaganju, tako da mislim da interes i zadovoljstvo obostrano. Kako da ne?